tiče rada sanitarne inspekcije, u maju mesecu smo radili takođe prema utvrđenom planu rada za 2015. godinu. Izvršili smo ukupno 148 pregleda. Predmet kontrole su bili uglavnom objekti u selima, znači pošto je lepo vreme, počeli smo sela da obilazimo i sve objekte koji se tamo nalaze, počeo od ambulanti, škola, predškolskih ustanova, prodavnica, ugostiteljskih objekata, znači sve što se tamo nađe. Tako da smo pregledali ukupno 34 obrazovno-vaspitna objekta, znači škole i predškolske ustanove, uglavnom po selima. Zatim trgovine na malo 50 i predmet kontrole nam je takođe bilo i zdravstvo privatno, znači konkretno stomatološke ordinacije u Pirotu. Tu smo obišli 18 ordinacija. Zatim vodosnabdevanje, što se tiče izvorišta, po nalogu Ministarstva zdravlja obišli smo sva izvorišta koja se nalaze na okrugu Pirotskom i izvršili kontrolu da li se izvorišta održavaju, da li ima nekih nepravilnosti oko izvorišta i uglavnom je sve to bilo u redu, znači nismo našli nikakve nepravilnosti. Napisali smo 4 rešenja o otklanjanju nedostataka u školskim objektima koji će biti otklonjeni za vreme školskog raspusta, a u septembru ćemo izvršiti kontrolu izvršenja rešenja. To je ono što smo mi radili. Okay.